specijalnu školu pohađaju deca uzrasta od 2 do 18 godina. Đaci pohađaju britanski plan i program sertifikovan od strane Cambridge-a. Profesori ove škole su visoko obrazovani kadari svih krajeva sveta, a sva nastava se odvija na engleskom jeziku. Misija škole je da obezbedi najbolje međunarodno obrazovanje u bezbednom okruženju. Izabrali ste bračnog druga. Odabrali odelo i venčanicu. Imate kumu i kuma. Ali razmišljate gde će trenutak iz mašte da postane stvarnost. Hotel Radmilovac. Za slike i snova. Da i potomci budu ponosni. Više od 90 godina odlučili smo da stvorimo brend i proizvode koji će se visokim kvalitetom izdvojiti od ostalih. Neprestano ulažući u proizvodnju, konstantno se usavršavajući, polako smo krčili svoj put i proširivali asortiman. Spojem iskustva, tradicije i kvaliteta, sa željom da ispred sebe vidimo zadovoljne kupce, proizveli smo sada već prepoznatljive artikle. Domaći kvalitet bez kompromisa. Niva, kupujmo domaće. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom. Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sobstvenom mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. Pijte bez prestanka, bez teških balona, bez PVC ambalaže, bez dopune. Vruća i hladna, čista, zdrava, najbolja i najbezbednija voda na dodir. U vašem domu, poslovnom prostoru, u vašoj kancelariji i u vašoj čaši zdravlja. Aquanatura. Zakorači u svet senzualnih boja. Pojačaj raspoloženje. Savršenom nijansom. Koja ističe tvoj jedinstven stil. I dočarava nam misterioznost koju nosiš u sebi. Ja, u svom stilu. Golden Rose. Style in makeup. Predstavljam vam televiziju koju gledate bilo gde u svetu. Net TV Plus. Najveći broj naših kanala, nacionalni, sportski, filmski, deči, informativni, zabavni, ma ima sve. Sve što ti treba je internet i Net TV Plus box. I tvoj televizor ima preko 200 kanala. Ovo je najbolji trenutak da pozoveš. Jer sada je 50% niža cena box. I obavezno nas preporučite prijateljima. Jer dobijate jedan mesec besplatno. Oboje. Pogledaj ovde i telefon u ruke. Pozovi odmah ili poseti nettvplus.com. To je naša televizija bilo gde u svetu. To je Net TV Plus. Za 16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate cash ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako, a na rate može i tako. Stan Frišak, nov i vreo. Platiš pola, a uzmeš ceo. Solistički koncert Ane Bekute. Ane Bekute.
Konstanti, Zlatiborske zore. Tradicionalni koncert Ane Bekute u Beogradu 18. oktobra, Sava Centar, 20 časova. Serijal Klub šampiona je ekskluzivna emisija kroz koju je autor i voditelj Mirjana Pavlović ugostila proslavljene sportiste koji su ostavili trag na našem sportskom nebu. Emisiju možete pogledati premijerno svakog četvrtka u 21 čas. Emisija Klub šampiona. Gledajte emisiju Naša nedelja, nedeljom od 15 časova. Zanimljivi gosti i dobre teme, to su za vas svake nedelje. Zato budite uz nas. Za Beograd u novom terminu svakog radnog dana od 16:30 na televiziji Naša. Dobro, ja samo da zapišem, ja se izvinjam da gledate samo trenutak. Neko zove, ne sad! Ljudi moji, ako ćete da zovete 265-0485, a ne ovo moje privatno. Vlada Špicavić, dobro dan. Nebojša Živković, višestruki šampion, čovjek bez manje strahe. Nikad ga niko nije pobedio. Ljudi moji, kad je kickboks u pitanju, instruktori obojica... Srpske akademije samo odbrane. Tako je, samo odbrane u pitanju. Zašto su oni sad ovde? Dakle, ono što se događa, nik malo nije ni šala, ni veselo i pričat ćemo zaista jednoj ozbiljnoj... jednom ozbiljnom problemu koji nas drma sve zajedno ako u posljednjih, boga mi, par decenija, a sad je nekako to sve kao da kulminira. Eskaliralo. Nasilje u različitim pojavnim oblacima, nasilje nad ženama, nasilje nad muškarcima, nasilje nad decom, što je najgore, deca nad decom, u školama, da god hoćete, dakle, događa se. Posljednje ono što je meni bilo strašno pečatljivo, svi ove novine su prenele sliku one mučene žene koje je neko tako dobro izmlatio da jednostavno ne može čovjek da je prepozna. Ubistvo, sustiže ubistvo, opet na različite moguće načine. Ajde pre svega od Vlada od tebe da krenem. Šta se dešava? Šta se desilo s našim? Da, nešto kažem. To je pitanje najpre za ljude koji se bave psihologijom. Da daju odgovor što... Psihologijom masa, psihologijom psihijatara i ostalo. Znači, psihologijom mase, da vidimo šta se to dešava sa narodom, zašto je toliko povećano nasilje. Sad, ako generalno pričamo o nasilju, nasilje, ajde da kažemo zakonski osnov prvo nasilja, je podrazumeva zloupotrebu sile kao akta da se neko povredi, odnosno uništi vlasništvo. E sada, mi imamo jedan pojam koji se pojavio 70. godina 20. veka, zove se strukturno nasilje. Strukturno? Da, strukturno nasilje gde se sistematske forme nasilja definišu kao što su rasizam, seksizam, fašizam, omalovažavanje ličnosti starih, bolesnih, dece, žena itd. Sada kad vi ljudima pomenete seksizam, oni prvo pomisle da je to poziv na seks ili nešto vezano za seks, a ne znaju da to označava diskriminaciju suprotnog pola, i predviđanje, odnosno stereotipno gledanje na muškarce i žene na osnovu polnih karakteristika. Generalno mi imamo, lično po meni, problem u našem mentalitetu, gde vekovima, recimo kod nas, muškarci mogu jedno, oni su muški, dok žene su te koje moraju da slušaju, koje moraju da budu potčinjene nama, muškarcima. Primer, imate sina i ćerku, sin
može da se zabavlja sa 5-6 devojčica, da ih promeni, dok ćerka mora da bude ta usmerena, da kad god nađe nekog dečka, momka, zašto je to tako, ništa pre braka, nema ovog, nema ono. I stalno imamo taj generalno problem. Znači, problem je prvo u našem mentalitetu kreće, a onda se to dalje razvija kroz razne oblike. Imate često da dolazi do porodičnih svađa, nesuglasica zbog socijalno-ekonomske krize, situacija u životu, gde deca to upijaju, gde se roditelji svađaju pred decom. Ono to trpi, ćuti, kada izađe na ulicu, kada izađe na neki sportski događaj, kada ode u školu, on to manifestuje, odnosno eskalira ili, bukvalno rečeno, eksplodira kao bomba i to prenese na ulicu. Sluši. Uglavnom, sad što se konkretno tiče ove žene, što ovo je strašno, mislim, ja ne znam, nije niko ko bi rekao bilo šta drugo, osim da ovo začuđe, kad god pomislimo da se desilo nešto najgore. Ajde ovako, evo, pitam i vas, koliko ovakvi naslovi, evo, mislim, u sve novinama... Sve više u poslednje vreme. Pa jeste, ali koliko ti naslovi podhranjuju ovaj, tu vrstu eksplozije nasilja? Imaju toga, imaju jer, toga. Ne, deca, polako, znači, samo ja da kažem, ja se izvinjam. Nema problem. Dakle, prolaze, ove novine ne stoje ovako, dole, negde ispod, nego stoje u izlozima. To prodetiraš. To prodetiraš. E sada, kada se ovo nađe u izlogu, i ako dete ne kupi novine, ne kupi, naravno ne kupi, koje dete kupi, ali prolazi, vidi to i ne može da ne zastane. Što je, obično su ti kiosci, recimo, na autobuskim... Pored škola. Tako, pored škola. I on tu stoji, gleda i sve može lepo da vidi, bez da kažem kupuje. Koliko to na tu dete utiče da se postoje? Ja mislim da danas osnovna problematika je to što gomila ljudi danas živi virtualni život. Znači, oni jednostavno žive život u kome ne razmišljaju o posljedicama uopšte. Jednostavno tako je, znači, jednostavno klima nastala, nastala je jedna cela priča, jednostavno sve to, znači, možda se kao dešava nekom drugom, a u stvari to je sve više i više u posljednje vreme, znači, i to je ekspanzija tog nasilja. Znači, virtualni život ljudi žive, znači, oni više ne znaju da postoji posljedica za ovo ili ovamo, no, pa ovaj... Što je unakazio ovu ženu, on je bio mrtav hladan na saslušanju. Znači, on nije imao... Nisu uzbudio pretjerano. No jok, on je bio apsolutno hladan. Kao da se to desilo nekom drugom. Ili to znači da je u njegovoj glavi to toliko bilo opravdano. Znači, toliko je bolestan. Znači, da je toliko bilo opravdano da ona automatski ne osjeća krivicu. Nema savesti. Nema je. To je upravo ono što sam ja rekao malo pre. Baš ću se nadovežem ovo što je i ona rekao. Jeste da kad god pomislimo da se desilo nešto strašno, ne prođe neki određeni period, desi se još gore. I samo je pitanje dana, a šta je to najgore, šta će se desiti? Šta je više kad smo gledali... Dok li ide? Masovno klanje, više nije jedan zaklan. Izvinjam se. Da je trend neki. Nego sada gledamo slike da je dečaci od 12 godina tamo negde vrše egzekuciju. Tako je. Tako je. Od 12 godina. Tako je. Znači, to se češće... Pa gledajte kako je internet došao, koliko ima svoje dobre strane, toliko ima i loše. Deci je sve postalo dostupno. Nekako je trend sad gledati te nasilne scene. Više nemamo kulturno-obrazovne programe na medijima. Odnosno, ako ih ima sve manje, sve nema, više su gledali. Nema, a gde? Nema. Nekad bilo. Nema. A još jednu stvar, samo da kažem ako mogu, a to je da danas ne postoji autoritet. Ranije je bilo autoriteta od, ne znam, oca, majke, profesora, trenera. Naravno. Danas ne postoji autoritet, znači, apsolutno. Znači, što? Gde se izgubio to? Pa izgubio se negde u nekom beznađu, znači, verovatno u nekoj priči koje... Imaš šar? Da. Zašto ste počeli trenirati borilačke vještine? Ajde, iskreno. Razlog. I kada? Razlog, znači, u sedmoj godini. U sedmoj? U sedmoj godini. Znači, ja se ovim bavim, Boga mi sigurno, ohoho, koliko godina. Koliko? Mnogo? Pup, previše. Znači, 34 najmanje. Znači, da sam u sali 34 godine, što znači svakodnevni trening. Ja i dan danas imam, znači, 48 godina. Znači, dan danas ulazim u salu svakodnevno. Zašto sam počeo? Znači, razlog je bio, čini mi se, kriva kičma, ravni tabani i eventualno... Briga roditeljska. I neka briga roditeljska i tako dalje. Ali se to posle prelilo u nešto drugo i to je sad već način života, jedna priča koja... traje i ide. Moje pitanje je... Znači, ja se izvinjam. Moje, znači, bavljanje borilačkim veštinama nije bila, u to vreme nije bila, znači, zaštita. Nije bila zaštita. Bila, znači, kriva kičma, radi to. Strah od napadača. Ne, nikad. To nije bilo to. Ali umeđu vremenu, se to pretvorilo u nešto sasvim drugo. Evo ovo što bih htio da povežem, upravo malo pre dok sam dolazio, našao sam jedan podatak na internetu, prenele su vaše kolege, desilo se u Zrenjaninu, dvoje dece, znači to je događaj od 16. septembra, koliko vidim, oko 22 sata dvoje dece u parku na rolerima, muškarac i devojčica starosti 16 i 15 godina,
dobijaju, napadaju ih grupa od jedno pet momaka, dobijaju batine, deca padaju u nesvest, oni i dalje ih biju, ljudi, kaže, napadači su, kao i drugog maloletnika, u besvesnom stanju šutirali, udarali, gazili, sve na očigled ljudi koji su sedeli u obližnjem kafiću i ispijali svoje piće. Znači, ja ovo citiram šta je, ljudi sede i gledaju, to su nečija deca. Znači, ako ne možete da reagujete, ne možete da ih razdvojite, pozovite pojačanje, pozovite pojačanje. A šta ti to govori? Što je govori? Kaže, niko od prolaznika, niti od očevidaca, nije pomagao napadnutoj deci, niti na bilo koji način pokušao da spreči nemio događaj. Dokle to ide? Znači, ja ću gledam dvoje dece, pa, onako će izgubiti glavu. Ja vas pitam dokle to ide. Pa evo i mi pitamo javno. Šta se to dešava k ljudima? Okej, ne morate da se umešate. Više ih je. Pozovite policiju. Odmah. Pozovite nekog. Nek ustanu. Pa koliko je to u tom momentu u kafiću ljudi bilo? Da je svako ustao, samo da je ustao i da je vikao, alo ljudi, što radite to? Razlaz. Ova deca, ko zna kako, drugačije bi prošlo. Oboje su besvesno stavio. Mogli su da ih ubiju. Zarad čega? Razlog je sigurno bio neki banalan. Oni u tim godinama nemaju neki razlog. Ne postoji jak razlog. Da. Zaljubio se u njegovu devojčicu ili je ljubomoran što on bio s tom devojčicom. I onda pozvao pet drugara da ga prebiju, njega i nju. Stvarno, mislim, ovde mora se povede računa. Drugo, vaspitno-obrazovni sistem u školama. Profesori, opet, to sam i pre šest meseci kada sam gostovao kod vas u emisiji, nešto ponovio, nemaju dovoljni autoritet nad decom. Profesori moraju da se izgrade. Oni su ti posle roditelja koji najčešće provode vremena sa našom decom. Onda dolaze treneri, sportisti koji rade s njima, ti diskretni heroji koji su non stop uz njih. Naravno, onda idu dalje institucije. Ako se stalno vežemo za državne institucije, čekamo da država reši nešto, pa ne može u svakom momentu, na svakom mjestu biti država. Čujete da dete plače u komšiluku, živite u stambenoj zgradi, često čujete svađu iz nekog stana. Kažete, baš me briga. Ljudi, pozovite, doći će ko treba, nek proveri. Ali nemojte da ćutimo i da kad se desi, mi se onda setimo da pričamo čim dođu novinari, pa da, znamo, on imao poremećaj od malena, bio je takav i takav. Znači, tad znate kad se desilo. Do tad on je bio komšija i vi niste hteli da se mešate. 265-0485, ako je neko blokirao ovaj vezu, ja molim da pusti, želeo bih da čujem šta vi mislite o tome. Naravno, tema jeste žestoka, ali, boga mi, i vreme u kome živimo jeste žestoko. Mediji više ne biraju ovaj, ono što se pušta u tom smislu. Ima ono 18+, 18+, ima neka ograničenja, ali to mi služi kao, čini mi se, kao dobra reklama za decu. Čim piše zabranjeno za ispod 18 godina, svi gledaju. Ono zabranjeno voće, najslađe voće. I onda mi se čini da je to... Ali nije tu problem, problem je internet. Je li ono što je zabranjeno na javnom servisu ili negde, dostupno im je na internetu, mobilni telefoni su tu, internet, Wi-Fi, svugde je tu, oni to gledaju. Jel to je neki trend nasilje? E tu treba raditi sa njima, sa decom i omladinom na tome da im objašnjam zašto to nije dobro. Ajmo ovako, pre, boga mi, par godina, ovde gospodin prisutni Vlada je snimio jednu reportažu sa našim novinarom Igorom Ćurčićem o nasilju i samoodbrani. Ja bih volio da se podsjetimo toga. Tada smo se zvali drugačije, neću da kažem kako da nam ne zamere, sad smo naša televizija, ali da pogledamo, to je broj 5. E, ta reportaža će nas uvesti dalje u ovu današnju priču. Može. A vi ne zaboravite, 265-0485, javite se ukoliko želite da i vi kažete šta o tome razmišljate, vaše sobstveno mišljenje. Su nije izuzetak. Postala je pravilo ponašanja mladih, najčešće maloletnika. Na rođendane se umesto poklona nose noževi, boksevi, palice. Ovaj rođendan četiri mladića smestio je u urgentni centar, a drugarske usluge najčešće su medveđe. Dve naše lekarske ekipe su upućene na licu mesta. Ono što su zatekli su četiri povređene muške osobe. Oni su naravno zbrinuti na licu mesta od strane naše lekarske ekipe i transportovani su u urgentni centar radi dalje observacije i dijagnostike. Zašto dopuštamo ovakav vrednostni sistem? Zašto ne preduzimamo ništa u pogledu suzbijanja uticaja nekih iz takozvanog nevladinog sektora koji su i školama i porodicama zabranili bilo kakav autoritet, bilo kakav uticaj na mlade. Mi sa tim kvaziliberalizmom, kvazihumanizmom nećemo stići nigde. Stići ćemo do duše, do klanice. Vladimir Savić, autor je humanitarnog projekta Zaštitimo sebe i druge. Kao majstor aikidoa, bivši vojni specijalac i aktivni policijski službenik ukazuje na problem lakog dolaska do hladnog oružja. Iako sečiva duža od 5 cm, policija oduzima uz podnošenje prekršajne prijave, ne može da stane na put prodavcima koji nude sve. Od noža do katane, na ulici, pijaci, u parku, u kraju. Ja sam ovde na ulici,
za 300 dinara kupio takozvani leptir. Nažalost, ovakav bodež, kao što je iskakavac čuveni, možete kupiti na teritoriji grada, na pijacama, kod uličnih prodavaca, u kineskoj četvrti. Pored toga se prodaju i one japanske katane i druga sredstva takozvanih bodeža koji nanose teške telesne povrede. Pitanje je koliko to stvarno završi u rukama odraslih, a koliko završi kod ove dece. Jel znamo da ne smijemo da se bijemo na ulici? Da. Jel znamo da prvo moramo mamu i tatu da obavestimo kad imamo problem na ulici? Da. I sve da pričamo? Da. I roditelji ne smiju da se lažu? Da. Alo, majmune. Savić smatra da problemi kreću od kuće. Roditelji nemaju vremena za decu čije vaspitanje prepuštaju novcu i ulici. Uz to, ti mladi ljudi ne poznaju ni zakone, ni ljudsko telo, pa neretko dolazi do tragedija. Znači, najčešće klinci uopšte ne znaju šta je javni skup, javni red i mir, kako se ona rušava, šta podrazumeva laka telesna povreda, naneta oruđem i povreda koja je naneta, recimo, zatvorenom šakom. Ovaj majstor aikidoa osnovao je borilački klub Tim Crnih strela. Svoje slobodno vreme posvećuje deci. A najsrećniji je, kaže, kada vidi da je stvorio mladića koji će uvek maksimalno izbjegavati sukob, ali i znati da se odbrani kada on postane neizbežan. Ubod u bubreg. Najčešća stvar što klinci rade jeste ubadanje u bubreg. To je najčešća stvar koja se desi. I sam sam imao priliku da vidim aikido na delu. Gore! Kako Savić kaže, kod nas se očekuje da država reši sve. I napominje da bi bilo bolje da svi pojedinačno budemo država za sebe i da svi damo svoj doprinos rešavanju problema kako bismo živeli u bezbednijem i srećnijem društvu. E pa dobro, ovo je naš kolega Igor Ćučić koji je dobro prošao, je tako? U jednom trenutku se malo zaleteo. Zaleteo sam malo više, ali dobro, iskontrolisali smo. Ali dobro, ajmo sad ovako. Ajde vi sad, prvo vi. Ajde, izvolite, odakle zovete? Halo? Ako ste tu, javite se da bismo mogli da idemo dalje kroz emisiju. Halo, još jednom. Niste tu, pa nastavljamo našu priču. Ovo sada što smo videli, to je taj uvod, kažem, uvodna priča na neki način snimljena. Preko ništa se tu nije mnogo promenilo, na gore se promenilo, samo je došlo do jedne eskalacije nasilja u svakom smislu. Zašto se ne uradi nešto više u tom smislu edukacije, da ljudi mogu da se usprotive, da steknu neko samopouzdanje, jer pomenuli smo i te posmatrače kao u pozorištu. Događa se nešto ispred njih, sede, prave se da neki vezuju pertle, u neku crkuće kafu, neko ne se gleda tamo nešto, baš je lepo plavo nebo, a tamo neko dobije žestoke batine. Zašto se to događa i zašto se nešto ne uradi da ljudi steknu tu samopouzdanje, eto tako što će naučiti da se možda nekim osnovnim tehnikama odbrane, ali to je pitanje, a odgovor ćemo čuti odmah posle ovog uključenja. Izvolite, halo. Dobar dan, pozdravljam sve vas. I ovo je tema vrlo interesantna, trebala bi svaki dan da se ponavlja i da se ukazuje na probleme ovog društva. Mm-hmm. Znate, ja smatram da je autoritet profesora, učitelja do te mere unakažen time što taj profesor ne sme ni da udari dete, niti bilo šta da kaže, jer doživljava nasilje na svakom koraku. Prvo to, drugo, isto tako roditelj ne sme ništa da učini detetu ako izađu 16 godina i ne dođe kući na vreme. Ne sme ništa da reaguje fizički, psihički, utiču mediji na taj način što prikazuje te filmove nasilja svakodnevno. To je ono najstrašnije. Obrazovni program uopšte ne postoji. Jednostavno rasulo u društvu u toj meri da je došlo, mislim, ne postoji nikakav obrazovni sistem, ovde se sve tehnika veliča, a duhovno vaspitanje ne postoji uopšte. Aha, došli smo do... To je moje mišljenje i tu treba mnogo da se poradi na duhu, a ne na telu. I ta deca mala koja idu u školu i nose ta sredstva, to moraju učitelji da vide, a ne da zažmure i da ne vide ništa. Odakle zovete? Ja zovem se Sabanovog brda. Sabanovog brda, da. Koja je relativno
mirno u tom smislu? Ne, nije mirno. Ja sam doživjela u dvorištu da me napada komšija što sam stavila svoju stolicu ispred svojih vrata. Mislim, i preti mi da će me ubiti noću, da će me pojesti mrak. Mislim, to je do te mere došlo. Mislim, i šista mira. Da li vi možete shvatiti da li je to normalan čovjek? Ma kako mogu da shvatim nešto? Ničim ga nisam izazvala. A recite mi samo, je to skoro bilo? To je skoro bilo, da. A jeste se obratili... Preti da će me pojesti mrak što sam stavila svoju stolicu ispred svojih vrata, smetam u to što sedim u dvorištu. A to je postanar jedne moje tu ortakinje. A recite mi, jeste se obratili nekome za pomoć? Nisam se obratila, mi je zapretio da će me pojesti mrak. Pa evo sad možda slušao. Pa ja bih volila da čuje to i da kažem, ja se njemu rekla, znate kako, rekao, to je sve... To je bilo u prisustvu moje čerke je to sve snimila, rekao, te tvoje pretnje. Gospođo... A taj je došao negdje tamo iz Bosne, doselio se kao izbjeglica pre 20 godina i sad on to sve primenjuje što su njemu Hrvati primenjivali, primenjuje na meni. Ja sam žena koja nema muža, nema zaštitu i onda hoće, primenjuje neku silu, eto. To je jedan segment iz svega toga što ja hoću da kažem. Znači, celo je društvo... osjećate se, niste bezbedni, ni za vreme dana, ni noći u ovoj državi kao što je nekada bilo, znate. Ničim nikoga ne izazivate. A osjećate se kao da ste u nekoj divljini, u džungli, kao da nije ovo zemlja, mislim, gde vladaju zakoni, nego već vlada nasilje u tome, najstrašnije. Gospođo, mislim da vi imate pravo da sedite na svojoj stolici ispred svojih vrata, definitivno. Pa da, ja smatram da imam, on smatra da nemam, eto tako. Što da vam kažem, tužno je to i ružno. Evo, ne volim da idem po sudovima jer nisam takav tip. Ko to voli? Ajde, da ko dokazujem to voli? Da komšije zovem, oni će svi da okrenu ređa, da kažu nisu čuli. Znate sami kako je to danas. Došli smo do te. E, hvala vam puno što ste se... Hvala i vama, sve najbolje, prijatno. Momci, da čujem vas. To je ta problematika od sitnih stvari, pa onda idemo nadalje. Znači, ovo je jedna sitna stvar koja je... Mislite da je sitna? Pa, životno sitna, znači kad bi gledali globalno. Ali to je u stvari ono što opterećuje običnog čoveka. To se ne rešava, pa onda... Ne baš te stvari proizlaze krupnije. Tako je. Ako to sad gledamo kao sad finale nečega što se događalo, recimo 20 godina u životu tog čoveka, o gospođe, ne pričam sad, ona je sada tu ugnjetena, ali taj čovjek je bio prinuđen da doživi ko zna kakve strahote tamo gdje je živeo. Da li je? I pitanje. Ali je pobegao. On je izbjeglica. Pitanje je sada šta se tu dešavalo. Ona kaže sve ono što su Hrvati na njim praktikovali. To ona misli žena. Možda čovjek prikazuje tako priču. Možda njegova priča je sasvim drugačija. Možda je njegova priča Disneyland. Treba nadležne institucije da se time pozabavi. Šta da ona, ajmo savjet. Čuli smo svi. Gospođa treba prijaviti nadležnim institucijama. To je od policije pa nadalje. Znači, zna se kako je procedura. Ona treba se obrati i ova država ima zakone. Znači, što je najbitnije jeste da se podnese prijava. To kaže pretio mi. To je najveći problem. Znate, ljudi trpe, ćute, boje se kad vam neko zapreti da odreagujete na pravi način. Vidite, onda se ne boji sankcija koje slede, ne bi vam pretio, nemoj da me prijaviš. Da je on stvarno u određenom momentu dosledan toga što će da uradi. Nažalost, dešava se to da ljudi i prijave pa da on preduhitri i tako dalje. Ali, u svakom slučaju, bolje prijaviti da se time pozabave, znači nadležnim institucijama. Tu je tužilaštvo, tu je policija, tu je sudstvo, tu su centri za socijalni rad, tako da oni jako dobro rade svoj posao. Ono što je problem, generalno što kaže gospođa, komšije neće ništa da vide, neće da čuje. Problem je što smo svi usmereni sami na sebe. Uopšte nemamo sluha da vidimo druge, da čujemo druge, da upoznamo druge, da podelimo ono što nas muči sa drugima, da se nađemo u muci i nevolji jednim drugima. Malo pre, baš pre ove reportaže započeo sam to, a to je, čujete da neko plače, često su svađe, često je buka, galama. Pozovite, prijavite, nek se ispostavi da je neosnovana prijava, to što ste prijavili. Ne morate čak ni da se predstavite. Ima ko će da proveri, ali bitno je da neko izađe. Pritom, svi naši znaju, kaže, ja ovaj kad odem tamo u Švedsku, čoveče, ne smem glas da pustim. Odmah policija dolazi na vrat. Kako, čula? Ne. Nego je sistem tako izgrađen da komšija odmah zove. I tada tamo svi znaju da se ponašaju. Ovdje, iako mi imamo zakone po kojima se radi i postupa, ovdje je jednostavno, ma baš ne briga šta se dešava kod komšije. Dešava se i ona druga strana. A to je da žena koja trpi nasilje, u određenom momentu i kada prijavi sve to i kada krene neka procedura, kao što smo imali putem medija da čujemo i da vidimo, u tom momentu povuče svoju prijavu, povuče to, je li on obećao da više nikada neće to ponoviti.
Jednom kada neko nekog udari, pitanje je samo momenta kada će drugi put krenuti. Sad ne mora tu samo da bude fizičko, to može biti i psihičko nasilje, i ekonomsko, i seksualno nasilje. U samom seksualnom nasilju mnogi ne znaju recimo da je krivično delo i silovanje u braku, ukoliko partner ne želi da ima seksualni odnos, a vi ga naterate, znači to je krivično delo. Ekonomsko je da ja raspoložem novcem svoje supruge, da ona nema pristup svom novcu. Fizičko nasilje podrazumeva udaranje, psihičko vređanje i omalovažavanje. Ljudi jako malo čitaju, jako malo se obrazuju, jako malo znaju svoja prava. Jednostavno, lakše im je gledati realitije, baviti se šta je danas obukla, koja starleta. Pa da, i tamo se tuku, ali to je nekako, mi imamo tu potrebu da gledamo tu vrstu nasilja. Znači, jednostavno, gladni smo toga. Ja ne znam šta se dešava, ali jednostavno, kad pogledam sve ukupno, generalno, mi smo gladni nasilja. Hajmo da vidimo, da čujemo vas. Izvolite, halo. Halo? Halo? Da me uključite, Da, da, uključeni ste, izvolite. Halo? Slušamo vas. Halo? U programu ste. Dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? U programu sam. Izvinite, jedno kratko pitanje. Iz Austrije zovemo. Izvolite. Ali stišajte, stišajte televizor, čekamo po 5 minuta da nastavite rečenicu. Stišajte televizor, to važi za sve. Ajte da čujemo pitanje. Da čujemo pitanje. Halo? Pa slušamo pitanje, kažite pitanje. Pitanje. Što ste malo pre rekli, na pijacu se prodavalo neki malo nožića i to. Ali dajte mi neki obaveštenje u 5 godina bivšeg rata u bivšoj Jugoslaviji. Koliko kuća je obiđeno da se oduzima oružje bivšeg, to je predato ljudima da se spašavaju to. Ja koliko smatram da nije prošlo ni po jedne republike u bivšoj Jugoslaviji. Nije pokupljeno oružje. Oni da mi odgovorite na to. Pa ja to ne mogu, ali možda naši gosti mogu. Ja ne znam. Hvala vam što ste zvali iz Austrije, u svakom slučaju. On misli da je problem u tome što je možda do eskalacije došlo zbog toga što su ljudi naoruženi i ostali od onih posljednjih ratnih previranja. Znate šta, najverovatnije da ima i toga. U stvari ne da ima, najverovatnije nego stvarno ima, ali vidite kad se dešava. Da nije niko zašao i pokupio to. Pa, znate šta, ne li samo u vatrenom oružju. Vi kao što vidite, nasilje se dešava i hladnim oružjem. Kao što vidite, ova žena, što je, nažalost, njena sudbina na svim naslovnim tragedija na svim naslovnim stranama novina, vidite da je tu sve tupim predmetima rađeno, nekim usijanim žaračima, ekserima, žiletima. Pa mislim, ja ne znam, taj čovek, ja ne znam do sad kako je on mogao da šeta i da to niko ne čuje. Verujte mi, ono što mi znamo, pošto se bavimo borilačkim veštinama i sportovima dugo godina, znamo stepen bola kod udaraca, određenih poluga koliko ide. Ovde znamo da ovde verovatnoća bola bila mnogo veća i da to niko ne čuje. Prosto meni nevjerovatno. Znaš šta je ovdje problem? Ja ću da ti kažem. Ovdje je problem trajanje tog nasilja. Ovo je trajalo. Znači, ovo što je uradio ovoj ženi, to je trajalo, trajalo i trajalo. I niko ništa. I niko nije intervenisao. Po jedan. Drugo, on nije imao blokadu ni u jednom jedinom trenutku da je stao, da je sačekao, da je stao na loptu. Ne, on je nastavljao. To je psihopat. Dobro, to je sad kategorija koja bi trebala se bavi psihijatri. Psihijatri, tako. Ali, ajde vas da čujemo. Halo. Halo, dobar dan. Izvolite. Divna tema, Nešo. Mnogo smo, mnogo, nije ovo nekada bilo, verujte, u naše vreme. Divna tema i divni razgovor. Mogu da kažem, gospodinu, kaže, kod nas su uspostavljeni zakon. Jeste, ali sistem. Kažete, u Švedskoj sistem, da, ali kod nas sistem nije taj dobar. Imam i čerku i sina. Sinu ne bi dozvolila da udari snaju nikad. Nikad za života. Taj više ne bi bio moj sin. Znači, ne snaju onako kako bije snaju, tako sutra će i sestru. I sestru da bije zet. To ne dozvoljavam. To je zadnji onaj... To nekultivisani ljudi rade. Nepismeni. Ali mogu vam reći, od malena dok je bio prut... I dok se znalo dete da ga zastrašiš sa prutem i da ga vaspitaš, bilo je vaspitane dece. Gospodjo. Dobar dan, komši, moraš da kažeš da li ti on uzvratio ili ne uzvratio.
Ne smeš da se žališ ako se, isto, kod mene je to zakon tako, ne smeš da se žališ ako se pobiješ sa komšijom, sa drugom, evo, sa komšijom mlađe, mislim, svoje generacije. Meni da se žališ, vi ćete sutra da se pomirite, a ja ću da ne govorim sa njegovom majkom ili otcem. Aha, i to tada. Nema, to je kod nas i kao jedan. Vrlo je, strašno je, gledam po ulici, ja sam se vraćala iz 27. marta, pošto u studentskom centru sam radila, i vraćam se, čovek bije svoju ženu na stanici, udara je. Nas, pa da vas ne slažem, preko desetoro stoji tu, čekamo tramvaj. Niko reči, ja sam mu prišla i kažem, to što ti radiš, to je malograđanština. Drugo, ne smeš da udaraš ženu, žena, ti si jak, jel, i sad si ti mač, muškarac, jel da? Sram te bilo. Šta je rekao? A ti, sine, nemoj da trpiš, nego lepo, nemoj da živiš sa ovakvim čovekom koji te bije na ulici, pokazuje si me. Niko nije nešto hteo da priđe. Šta je on rekao? On kaže, šta tebe baba briga? Ja kažem, mene briga, jel drhtim sva, to je nečije dete. Zamisli tvoje, jel imate dece? Zamisli tvoje dete da neko sutra gledaš da bije. Nemoj to, sine, da radiš, nije to dobro, nije to... Mislim, nagrdio me, okrenuli su svi oči, nisu ni čekali više tramvaj. Sedite, a lepo razgovarajte kao kulturni ljudi, možete, ne možete, doviđenja, zdravo. Jel mislite da taj momak, da je u svoje vreme Prutićin dobio malo po guzi? Nije, nije. Znate, dosta a da jeste, da li bi bio drugačiji? Ma dosta mi, moja jesu, meni ranije kažu, znaš ti si bila kao mačika prema deci, moja su znala i šta će da stavi kad dođeš, ali su najbolji đaci bili, ćerka đak generacije, sin isto odličan. Ne, znači moralo se znati šta imaju oni obaveze, moraju deca da imaju više obaveze u kući, u životu, da mu pokažeš šta je život, kako se živi, kako se radi, šta. Ovo sad, kako dođe, on gleda igrice ili televizor, upali, gleda crtani, unuk od 8 godina. Ja kažem, ne, može to tako. Znači nešto, ajmo zajedno da radimo, ajmo oko cveća, ajmo oko ograde da čupamo ovo. Pa ne mogu ja nano, ja ću da prljam ruke. Znate, mora radne navike, mora, svi moramo da utičemo jedne na druge da bi nam deca bila bolja. Hvala vam puno na javljenju. Hvala vama Nešo, ovo je strašno veliki problem naš i ovo treba da bude jedna cela, ceo dan jedna emisija, da razgovaramo, da je što manje agresivnosti, da je ljubavi, da je priče, da je sve, ovaj život je kratak. Da moramo se učiti dok smo živi, da ja mogu da naučim nešto i od mog unuka od 8 godina najmlađeg. Znači, moramo shvatiti svest svoju, a i sistem. Hvala vam puno. Hvala i vama i sve najbolje želim, gospodi, vaše tu su Vlada i Nebojša, oni su ovaj, tu ovaj, stručnjaci, u tom stručnom pogledu će vam pričati. Ajde da čujemo komentar sada. Samo bih htio da se nadovežem na ovo što je gospođa rekla, slažem se sa njom što je rekla, međutim, nasilje ne čine samo neobrazovani ljudi. Sve češće smo da i intelektualci vrše nasilje. Poznate ličnosti, glumci, sportisti. Znači, to da vežemo. Drugo, ako se malo pozabavimo fizičkom konstitucijom tih, da stavim, kažem, po znacima navoda muškarčina, kojima se mi ponosimo i predstavnici su naše države, koje podigne ruku na ženu, možemo vidjeti da njihova fizička konstitucija sama po sebi uopšte ne izgleda konstituciju jednog muškarčine, nego onog koji se povlači na ulici od sebi ravnoga. Znači da je dovoljno njegova fizička spremnost samo na ženu. Onaj ko podigne ruku na ženu, taj, verujte, u 90% slučajeva nije onaj koji bi mogao se suprotstaviti ozbiljno muškarcu. Ali znaš šta je problem ovde? Kako je onda uopšte on na osnovu te svoje nikakve, mizerne fizičke konstitucije došao do pozicije da u svojoj glavi može da napravi takvu situaciju? Zato što je strah. Tu dolazimo onda do glavnine. Nije pošten šamar u životu dobio. Tako. Sad, ajmo ovako, imamo Nemačku, da ne čeka neko baš iz Nemačke, pa se vraća, eto, tema je izazvala, interesovanje očigledno veliko. Izvolite vi, dobar dan. Slušamo vas. Ako ste tu, javite se. Halo. Dobar dan, Nešo, dobra tema, ja? Ja?
iz Nemačke zovem. Da li bi mogli da mi odgovorite, ja sam gledao ono šakiranje u Beogradu obezbeđenja Partizana. Oni su dobili svi samo uslovne kazne. Ne, dobio jedan godinu dana i nešto, a drugi je dobio uslovno. Ja mislim da je tako bilo. Ali ima zbog čega cijela Nemačka je gledala ono šakiranje, šutiranje, ono... Šta je ideja vašeg poziva? Da kažete da nisu odgovarajuće kazne za te mangupe koji su to radili? Je to? Moje je samo da pitam da li ono realno gledajući da oni dobiju samo uslovnu kaznu. E pa to je sad pitanje za sudstvo. Trojica ga udaraju, leži na zemlju, sirot. Pa da li je sirot, nije sirot, to ne znamo, ali znamo da su batine bile žestoke i da nisu bile ni malo humane, kao ni jedne batine, šutiranje u glavu više puta. Gledali smo svi to, nažalost, gledala su i deca. Ali ja mislim da gospodin nije u pravu, da nisu dobili uslovne kazne, da su dobili kazne zatvora. Ne, jedan je uslovno, drugi... Ali ne, ja mislim, ne, nije uslovno, nego ja mislim kućni pritvor. A ja, ali... Ja to ne znam. Da, ima. Dobro, šta je ideja? Ideja vašeg javljanja je da su kazne bile neprimereno male. Do pukle veze. Dobro. Ajde, to se može svrstati pod nešto drugo. Ne znamo... To je već nešto drugo. Ne znamo podlogu, ne znamo šta se da to zaista događalo. Da su batine bile surove, jesu snimila ta kamera koja je snimila. Ja sam čuo o tome, ali jesam propratio. Pa nije bilo lepo gledati. Pa sigurno da to uopšte nije lepo. Nije lepo vidjeti kad je borba u pitanju sportska veština, pa vidite protivnik dole, pa se desi neki kvaran udar. Ajmo da gledamo malo kako to rade profesionalci. Može? Naravno. Ajde ovako, ćemo da gledamo ruske specijalce u akciji borbe rukama. Oni to kažu borba rukama. Ili da gledamo samo animaciju, jednu samo odbranu. Što god pustite, interesantno će biti za gledalce. Ajmo da vidimo kako to izgleda prezentacija za decu odmah posle ovog uključenja. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, odakle zovete? Zovem iz Republike Srpske. Iz kog mesta? Pa Republika Srpska, kako vam rekla, opština Doboje. Iz okoline, dobro, iz Doboja. Recite nam šta vi kažete, šta vi kažete? Pa slažem se s ovom gospođom što imala problem od komšije. Aha. Pa ja... To su te goruće teme, sitne. Kažete gospođo. Ja imam od komšija, znači ima i više. 8 godina, kako da kažem, samo što nije došlo do ubijstva, što nisu još ušli u kuću da me ubiju i moju djecu. De to se događa, molim vas, recite. Znači, gospođa kaže da nije prijavila. I ja nisam prijavljivala sitne stvari. A kada je se dogodilo malo veća stvar, prijavila sam policiji. I šta se desilo onda? Došla policija? Tek onda imam, znači, problema od svih ustanova. Tek onda imam. I ja i moja djeca, ali ja najviše i muž. Kako, gospođo, šta se desilo? Pa, ne mogu vam ja sad na televizoru reći, samo to je strašno, znači... Znači, vi ste prijavili i onda doživjeli još nešto gore? Evo još nešto, evo danas dan, ja sam imala sam sada 9 dana uzastopno šikaniranja. A dobro, ti što vas šikaniraju, šta imaju neku vezu tamo u policiji? Pa, da vi nešto kažete, kad kažem, nanite se na mene i kažu, hoće da me proglase ludom. Rušenje međe, to sam vam jednom rekla. Ma nema ko, znači naša kuća u propasti. Od svih, znači, struktura, a pretnje. A da vam kažem ovo što kažu. Nevaspitanje. Njega je vas otišao u taj sport neki, taj... Da. Otišao je, kako se zove, karate. Aha, neko od njih, jel? Vjerojatno, ovo trebamo pitat to koji ga obučavaju, jer on treba da udara komšije i žene i njegov otac i njihova kompletna familija, ili on treba valjda da udara nasilnike. Gospođo, pravi sportista se ne koristi svoju veštinu u te svrhe. Hvala vama što ste zvali, puno pozdrava Doboju. Ovo, kome da se objasnu, pa svi ima to, dobro, ovo gospođa rekla da mi ljudi ukazuju. Zatajio, gospodine, sistem. Pa sistem je bitan. Imamo mi Kofolovo zakon, ali taj zakon ni 1% se ne pominje, ne provodi.
E pa to je ta priča. Je li tako? Tako je, naravno da je tako, ali ne bi trebalo. A isto tako što gospođa kaže, isto tako komšije se sakri vire iza ćoška s prozora koji uveče gase svjetlo. Da se pravi da ne vidi. I samo špioniraju, ne bi nikom i pritrčio ne znam šta. E pa to je problem. Hvala vam puno što ste zvali, hvala vam zaista. Evo, čuli smo još jedno svedočenje. Pa evo, jedna stvar, znači, kao što vidimo, nasilje je globalni problem, kao što sam i rekao u početnom delu našeg razgovora, i kao što vidimo, ceo region ima isti problem. Ovo je Doboj, Republika Srpska. Republika Srpska, znači, ceo region. Šta se dešava? Najverovatnije, ključni problem je nastao nesretnim dešavanjem 90-ih, razbijanjem države, doložen do onog nesretnog rata, gde dolazi do mnogo stresova, mnogo besa, mržnje, pakosti. To je dalje prelazilo iz generacije na generaciju. Dolazi do ovog nekontrolisanog ponašanja pojedinaca, nekad i grupe, jer sve što je preko troje smatramo grupom, i dolazi do opšteg rasula. Imamo jednih univerzalnih pet načela opšteg ponašanja koje bi trebali svi da se pridržavamo. Nažalost, to retko ko pridržava. Kad bi se svi pridržavali nepristrasnosti, nediskriminacije, humanosti, poštovanje ljudskih prava i omogućavanje lekarske pomoći, mi bi bolje živeli. Šta podrazumeva kad kaže biti nepristrasan, ukoliko se dvoje tuku? Nemoj da staješ na stranu jednog. Bilo koga. Bilo koga. Ili ih razdvoj, ili pozovi nekog još da ih razdvojimo. Nediskriminacija. Ljude ne delimo po veri, naciji, rasi, prostora odakle. Humanost. Pomozimo onome kome je potrebna neka pomoć. Imamo saosećanja za druge, za stare, bolesne, mlade. Hajmo malo da radimo na tome. Poštovanje ljudskih prava, sloboda govora, mišljenja, izražavanja, sve to stoji u Ustavu. Svake države ove koje hoće da uđe u tu Evropsku uniju. Je sme neko da stavi stolicu ispred vrata i da sedne? Da sme da stavi stolicu ispred vrata i da sedne, i kad bi bila varijanta da taj komšija pogleda tu komšinicu i da kaže dobar dan komšinica, ona sedi na toj svojoj stolici. Ajde da popijemo kafu. Jer to ne bi bilo. E, ali šta je problem ovdje? Šta je problem? Problem je u tome što ljudi nemaju kočnicu. Znači, oni su negde mentalno popustili, znači nemaju, imaju hladnu glavu, zažare se i... I gde je to, ajmo sad, gde je to taj sistem koji naše gledateljke kažu? Gde je sada tu ta priča? Gde je sada taj sistem? Opet stručno lice nadružne institucije treba da imaš. Apsolutno, apsolutno. On tu ne funkcioniše, je li tako? Znači, ne postoji kao ideja. Očigledno. A šta onda da radimo? Da se pozove nadležna institucija. Još ovo je jako bitno, znači, kod ovih pet načela koje nisam objasnio, kaže, šta je to omogućavanje medicinske pomoći? Sve češće smo, vidimo da je nekom pozlilo na ulici, leži na klupi u parku, leži na autobuskoj stanici. Zaobiđemo ga. Ne, ljudi daju dijagnozu, ma pusti ga, pijan je, drogiran je, doći će sebi za pola sata. Šta ako on umre? Da li je to vredno? Jer sam ja stručan da dam nekom dijagnozu. Neću mu prilaziti, možda je opasan, agresivan, ću sa određene distance okrenuti 194, pozvati hitnu pomoć, prijaviti, spasit ću nekom život. Život je najvredniji, ali ovdje ispada u današnjem svijetu ovo kad čitamo da je život u stvari najjeftiniji. Žalosno, ali istine. Dakle, ajmo da gledamo malo sada to, ovo je krajnje vreme, nećemo ništa da gledamo, zato što se vi javljate, ako javljate se. Odakle se javljate? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zove? Iz Pančeva zovem, malo sunce, malo oblaka. E, dobro, hvala. Ja sam jedna od hrabrih osoba koja je pokušala nešto da prijavi. Kažete. Pao je džak đubreta kućnog sa zgrade pored moje kuće na parkić, na stazu gde se igraju naše deca. Padala je kiša, ja sam sutradan otišla, prebirala sam, nije me mrzelo, našla sam nekoliko računa na isto ime i prezime Gordana Paunov. Račun za telefon, zvala sam, prijavila, došli su mlad čovek i mlada žena, ja sam oprala sam tu taj račun, osušila ga i pokazala im, oni su rekli, da li ste vi, baš ovim tonom, da li ste vi svesni da možete otići na sud, da ta osoba može da vas tuži? Ja kažem, zašta? Za klevetu. Mogao je neko drugi da uzme đubre njeno i da je baci, a svi su vidjeli da je bacila sa posljednjeg sprata zgrade, leteo je taj džak. Mogao je bilo ko drugi, ja kažem, za vaše đubre od vašeg stana do kontejnera, ko je odgovoran, kaže, pa mi smo odgovorni. Pa računam da je i ona odgovorna. Da li ste svesni da vi možete, i počeli su da mi prete, i onda sam se postiđena, sklopila u sebe i zaključala i ostala u beznađu. Hvala lepo. Evo, ja sam zanemeo, pravo da vam kažem, zanemeo sam, malo ste gledali one istražitelje,
kada tragaju, ne libe se ničega, stave neke rukavice i onda na taj način nekako lociraju o kome se radi. SCI. Sve jedno. Dakle, dobro ste vi metodu izabrali, ali niste poslije naišli na neku vrstu podrške, tako je, bravo. Da, sve ukazuje da ta gospođa koja, ja sam zapisao ime, neću da ga ponovim, verovatno vlasnica tog đubreta koje je letelo sa krova na Bakić. Eto, to je rešenje, nema podrške. Šta ćemo sad da radimo, Vlado, kad je gospođa uradila sve o čemu mi sad pričamo i došli su ljudi koji bi trebalo da je pružio podršku u celoj toj priči. Da li je pozvala posle komunalnu policiju i prijavila taj komunalnu? A to ne znam, ali kaže, povukla sam se u sebe, izgubila sam svaku želju. Zašto? Zato što je komšija došao i rekao, mogu da te pružio. Ne komšija, a ovo su neki dvoje koje su došli. Da, ali najverovatniji vlasnici i toga. Ona je lepo žena rekla da je postiđena, ona se uvukla u sebe. Znači, apsolutno... Ne. Ona je nekom prijavila, pa su došli ljudi koji su... Nije to komšija. Dobro. To je neko zvanično došao da... Pa je rekao, a što ste vi to radili? Možda je to papir tu, tako... Iznad toga koji je došao, ima više distanca, ali tako? Ako smatramo da smo u pravu... Da, ali ona se skroz povukla u sebe posle takvog jednog... A uplašili su je. Da li si uplašili ili su je postideli? A možda je neki put da se postidi gore nego da se uplaši. Kad čovek, ona je rekla, ona se povukla u sebe i postidela se. Imamo Austriju, ako se dobro shvatio. Izvolite, dobar dan. Kako ste? Halo? Dobar dan, dobro je. Zovem iz Austrije, iz Beča. Zovem se Marko Stajić. Rodom sam iz Republike Srpske, iz Bijeljine. Da se gledam vašu emisiju veoma često i pozdravljam vas i vaše goste. Htio sam da kažem da sam imao problema ovde u Austriji, u mom stanu, što se tiče komšije koji živi sprat nize zbog jake muzike. Zvao sam policiju, policija je u roku 15-20 minuta došla, opomenula ga i otišla. Posle toga, ubrzo, možda posle par dana, ponovo je bila jaka muzika, ponavlja se sve i to, zovem policiju, izlaze, pišu mu kaznu. Treći put se ponavlja ista situacija, četvrti put, peti put, i ja pitam policiju, pa dok će ovo da traje? Kaže, ne, vjerovatno neće dugo, jer svaki put je kazna sve veća. Oni izađu, sledeća kazna je veća i kome dođe? A odnosno, zakon funkcioniše, policija izlazi. Nema oproštaja, nema podmitljivosti, podkupljivosti, ili šta znam kako već kod nas se to olako prelazi preko takvih problema. Ili preko nasilja, bilo koje vrste i što... Hoćete da kažete da tamo gde vi živite funkcioniše sistem? Da, hoćete da kažete da tamo gde vi živite funkcioniše sistem? Da, funkcioniše sistem. Kod nas ima zakon, ali sistem izgrađen, ali bilo da li u Srbiji, da li u Bosni, Republici Srpskoj, ali to se olako prolazi preko toga, veze, poznanstva, svi se jače, svi su... Prekinula se veza, ali smo shvatili poentu. Došli smo sad do ključnog trenutka. Austrija, pa evo do ovog, da se poštuje sistem, da je svaki put veća kazna. E vidite, to nije, znači mi smo ljudi sportisti, to nije na nešto na što mi možemo da odgovorimo, to treba da se bave ljudi koji donose odluke, odnosno zakone i te propise, to su ljudi iz politike, oni bi trebali ovo da čuju i da vide... Primenjuju zakone. I da primenjuju, odnosno da se vidi šta ovamo funkcioniše, šta ne funkcioniše, šta treba zameniti. Mi smo tu, znači ljudi koji se bave sportom, oni koji pozivaju ljudi na sport, da tu je agresivnost, taj stres koji dnevno doživimo, sve to što nas muči, istresemo u sali. Bukvalno rečeno u žargonu, istresemo u sali, odemo kući relaksirani i odradimo posao. Pravi trenutak da vidimo broj 9. Dakle, ovo je demonstracija te veštine koje ste vi stručnici, obojica. Sačekat ćete, sad malo moram ovo da pustim, samo malo da vidimo kako to izgleda. Rusi su u pitanju, ovo je demonstracija za decu. Deca su okolo, a oni demonstriraju način na koji može čovjek da se odbrani ukoliko savlada određene veštine, što nije loše kao ideje. Hajde da pogledamo malo to uz vaš komentar, gospodo. Nije loše da se tu deca edukuju od malih nogu. Ako možete i da nam pustite sada tu pokrivalicu, da ne čekamo ovoliko, ljubim vas. Dakle, to je to.
Ja ne vidim dobro sada na ovom monitoru. Ovo je specijalna jedinica spjecnaza Vitjaz, mi se čini da je, demonstracija u osnovnoj školi. Tako je. Inače, ovo što Rusi rade je jako dobro. Deci treba da su uzor pripadnici vojske i policije. A ne uličari i banditi. Upravo tako. Nikako. Evo, ovdje trenutno vidimo jedne vežbe zagrijavanja, odnosno izdržljivosti i snage. Pa i veštine. Veštine će krenuti, sada radimo, znači trenutno... Još uvek nije veština. Nije još veština. Veština je direktan kontakt. A sad pretrčavanje, trčanje preko jačine trušnja. Ali ovako izgleda jedan trening. Tako, deca treba da se malo upoznaju to. Eto, ovakve stvari mogu da nađu na YouTube-u. Evo. Pa da vide. Evo, recimo, razgibanost kakva je, kako su oni fizičkoj spremnosti. Pazite, ovo je jedan zdrav način života. E, evo, kreće polako veština, izvođenje tehnika. Dakle, u svakoj situaciji ti momci znaju da se snađu. Da. Naravno. Da. Oni su jako dobro trenirani, kao što možemo vidjeti. Inače, jedni od boljih su pripadnici spjecnaza u svetu, pripadnici ruskih specijalnih jedinica, odnosno u Rusiji. Sve se zove, svaka specijalna jedinica pripada grupi spjecnaz. Oni nemaju kao kod nas što je bilo nekada, pa ova ona. Ne, kod njih je sve spjecnaz. I oni su veoma efikasni. Da, evo kao što vidite. Bez mani straha. I borbe, bez mani straha. Dobro, da kažem, koliko vidimo, motorički su oni odlični, super, oni to rade. I poznavajući više boračkih veština. Ali pretpostavljam, uprosto teo da kažem, da su više, bukvalno, poznavajući više boračke veštine i da su više namenski ovdje sad trenutno. Ali šta se ovdje sad dešava? To su ljudi koji neprestano treniraju. Oni su motorički ušli u celu priču. I ovdje postoji jedna velika i lepa sinhronizacija, koliko ja vidim, sa jednom lepom namerom. Najvažnije u samoodbrani je namera. Namera napada. Znači, samoodbrana nije odbraniti se od nekoga, nego napadati nekoga. Znači, na njegov napad odgovoriti napadom. Da, sve ti imam pogrešno. Ne. Kaj vas neko napada, da... Ako je moraš da naimaš nameru da se odbraniš, tako je, nema defanzivnog, nego baš ofanzivnog. I to ljudi ozbiljno, u posljednje vreme, baš gledam ovo gore-dole, raznih silnih majstora, silnih nekih boraca, silnih nekih trenera, to su, znači, ljudi... Taj mangup koji po konstituciji je nikakav, ali je osjetio neku vrstu kao zver. Kad nanjuši krv, onda postane krvoločan. I kad nanjuši nečiji strah, onda hrani postane... Hrani se strah. Hrani se strah. Ako natrči na nekog momka koji bi mogao da mu uzvrati na pravi način, onda se povlači. Tačno. Možda i ne morate da lupate šamare. Ne samo što se povlači, nego se izvinjava, moli i plače. Cvili. I plače. Mislim, ali to je već... Ali onda kad dođe kući, to sve prenosi na ženu. Tako, onda sve to prenosi na frustraciju. Čekajte, momci, pa čekajte, nije fora da ga natjeram na ulici, a plače da i postavim i šikanira žena. Kod kuće plače žena. Ajde ovako, dogledamo ove slike, javite se, vi imamo još 5 minuta, ako ne lažeš, ti si malo pre meni 5 minuta ranije završio emisiju. Ovo je Vlada ovdje. E, ajde sad vi, nisti. Ovo je isto se zove Vlada. Znači, nisi ti? Nisam. Halo, dakle vi zovete? Halo? Halo, zove mi se Novog Sada. I kako je Novom Sadu, lepo vreme, da? Pa malo se naoblačilo, ali uglavnom je lepo. Da čujemo šta vi, gospođo, kažete. Ja mislim da ima tu mnogo, izvinite, ne mogu da utišam telefon. Ja sam penzionerka i evo, trebaju nove baterije i ne mogu da se... Ako, recite. Ja mislim da to mnogo zavisi od roditelja. E, dobro. Zato što roditelji koji su rođeni tamo negde 50-ih, 60-ih godina, uglavnom su nevaspitani. Komunizam je utisao na njih, sloboda za ženu, fantastično slobodna, ona je sad jako glavna, ona je svakako glavna, ali ne toliko da može da radi šta hoće i da može da se istresa nad svakim muškarcem. Znači, roditelji koji su glupi, nevaspitani, ne mogu imati vaspitanu decu. Ne može on da vaspitava, njemu ne pomaže ni država, ni profesor i onda naravno ni profesor koji nema autoritet, to je još gore. Jer je i profesor negde rođen 50-ih, 60-ih koji ne zna šta znači profesor. Mi smo imali profesore od za koga se znalo da je profesor i za koga nije trebalo pomoćno osoblje u dvorištu.
da, zatim da, po hodnicima, pa policija, pa video. Jeste li vi za Prutić ili niste? Jesam za Prutić i te kako. Vidite kako. Hvala puno na javljanju, to je poenta svega. Dakle, idemo sada da se poznajemo, jer smo došli do vesti. Dobre, dam, hvala puno. Hvala gotovo, me sat vremena, tema ovako, interesantna. Eto pa to je, znači, to je poenta realno. Je, neko misli da smo za Prutić, neko misli da ne. Blago, hvala na pozivu. Prutić ili ne. Što sam ponovo bio gost u vašoj emisiji, nadam se da ćemo ponovo vidjeti. Prutić ili ne. Ja sam protiv svakog vida nasilja. Bravo, bravo. I diplomata. Bravo, naravno. Pa nije možda baš iz mog ugla tako gledano, ali ja se poštujem mišljenje stručnjaka. Poštujem i to što ste danas bili sa nama i nadam se da ćemo se i sutra družiti. Bili ste naravno na pravom mjestu, u pravo vrijeme, s pravim ljudima i na pravim televizijama. Prijatno.